Dobro večer svima. Završili smo sednicu predsjedništva Srpske napredne stranke sa nekoliko tema na dnevnom redu. Kao predsjednik stranke izneo sam, zahvalan sam, iako nije član stranke, pozvali smo i predsjednicu vlade da prisustvuje ovoj sednici predsjedništva, pre svega i zbog mogućeg donošenja odluka koje se tiču i funkcionisanja same vlade i zbog toga da bi mogla da čuje šta članovi stranke, najvišeg tela Srpske napredne stranke, misle o radu naših državnih organa. Razgovarali smo o nekoliko važnih tema, izneo sam naš izveštaj o tome dokle smo stigli u razgovorima sa Prištinom, analizu političke situacije u regionu, ali i u našoj zemlji i naravno analizu situacije u našoj stranci. Ono što je za vas najmanje važno, to je da će naši unutarstranački izbori, ali mislim da za građane Srbije jeste važno, pošto kao što znate, ove godine, pre kraja godine, moramo da održimo stranačku skupštinu sa izborom novog rukovodstva, kao što smo više puta o tome govorili. Od 1. septembra kreću unutarstranački izbori u Srpskoj naprednoj stranci, koji će biti okončani pre kraja godine u svakom slučaju. Zašto je to važno, mislim, i za građane? Zato što hoćemo da vidimo da ljudi koji su dobro radili, koji su najbolje radili u interesu građana, da dobiju podršku, a oni koji to nisu radili na takav način, da tu podršku izgube. I sa druge strane, hoćemo značajne promjene u našoj lokalnoj infrastrukturi i također smo spremni da čujemo predloge ne samo članova stranke, već i onih koji to nisu, običnih građana, a koji su zainteresovani za budućnost rada i delovanja kako svoje lokalne samouprave, tako i drugih državnih organa, da čujemo njihove predloge, naći ćemo posebne načine kako da se to provodi uz veće učešće drugih građana i preko društvenih mreža, da bismo u svakom mestu, dakle, od Žabara i Petrovca do Vranja i Bujanovca ili od Preševa do Subotice, kako god hoćete, pronašli najbolje ljude za budućnost, sačuvali one koji su odlično radili, a smenili one koji su radili loše, čijim su radom građani nezadovoljni i koji nisu pokazali dovoljne energije i marljivosti u prethodnom periodu. Razgovarali smo o Kosovu i Metohiji, čini mi se, najduže i ja znam da to mali broj ljudi u našoj zemlji suštinski interesuje, zato što će svi da pitaju samo jesu li izbori, imate li tu odluku. Nas interesuje Kosovo, time se bavimo i to je za nas jedno od najvažnijih pitanja. I obavestio sam javno, obavestio sam članove predsjedništva o svemu tome što se dešavalo u razgovorima i o svemu tome što se zbivalo posle uvođenja taksi koje je Priština uvela protiv naše robe i o atmosferi i situaciji na Kosovu i Metohiji. I za nas je od presudnog značaja da sačuvamo živote, bezbednost i slobodu naših ljudi i uvereni smo da ćemo u tom poslu, ili nadamo se da ćemo imati podršku KFOR-a, ali u svakom slučaju srpska država neće ostaviti na cedilu svoj narod. To nama donosi velike ekonomske probleme, negde oko, realno oko 0,4, neki će reći čak i do 0,7, da nam te takse utiču na bruto domaći proizvod, ali u svakom slučaju to je ogromna šteta za Srbiju i za naše građane. Što se ekonomije tiče, mi smo, to je negde deo
kojem smo najzadovoljniji. Ne mogu ljudi preko noći da postanu mnogo bogatiji, ali smo uspeli da izvedemo veoma ozbiljne i teške reforme. Uspeli smo da napravimo mnogo toga i ja sam zahvalan vlade Srbije na napornom radu. Imao sam naravno i svoje primedbe na nedovoljnu agilnost ili ležernost pojedinih ministara, na nedovoljno zalaganje. Neki su se navikli, stopili su se sa ministarskom foteljom i misle i računaju da im je ona jednom zauvek data i da ne postoji bilo šta drugo što oni zaslužuju sem te ministarske fotelje, ali to se ne odnosi na dobar deo njih koji su zaista vredno i odgovorno radili. Kada govorimo o tim rezultatima, podsjetit ću vas da smo 2018. završili sa rastom od 4,4%, što je bilo jedan od pet prvih evropskih zemalja po stopi rasta. Istovremeno smo spustili nezaposlenost sa 26 na manje od 12%, smanjili javni dug iz one neznalice koje su obmanjivale javnost o tome kako smo dramatično uvećali javni dug. Samo da vam kažem, 2014. kada smo krenuli u mere fiskalne konsolidacije imali smo 23 milijarde u apsolutnim brojima, danas imamo 23,1 milijardu duga, što je u relativnim brojevima onako kako se stvarno računa bruto domaći proizvod, mnogo manje nego što je ikada bilo. Dakle, mnogo manje čak nego i pre 2012. godine. Ne možete da računate 2012. jer je to godina ovih koji su bili najnesposobniji, koji su urušavali našu zemlju, jer su oni pravili budžet za, još u 2011. i za 2012. i utvrdili datum izdavanja evroobveznica. To su stvari koje su dobre. Ono o čemu smo razgovarali, to je što je za nas važno. To je jun mesec kada će i Evropska unija da pravi presek svih nas na Zapadnom Balkanu i da vidimo šta je to što smo napravili, šta je to što nismo. U narednih mesec dana moraće da se ubrzaju reforme u okviru pravosuđa, vladavine prava. Dakle, tu nismo dovoljno stvari uradili, jesmo napravili određeni napredak, ali nismo dovoljno stvari uradili i time će morati se pozabavi i premijerka i ministarka pravde i neki drugi ministri u narednom periodu, zato što je za nas važno da napravimo tu razliku između sebe i nekih drugih u ovom regionu i da to bude primećeno i u Evropskoj uniji. Takođe, govorio sam o situaciji u regionu i saglasili smo se da naša politika u regionu mora da bude ne politika svađe i sukoba, već politika tolerancije i prećutkivanja ili neodgovaranja na mnoge stvari koje čujemo o sebi, a koje nisu ne samo uvek prijatne, već nisu uvek ni tačne. Zato što je bolje čuvati tu vrstu stabilnosti i mira, nego ulaziti u sukobe samo zbog toga što bi nam to podizalo politički rejting. Takođe, mi smo analizirali poziciju Srpske napredne stranke na političkoj sceni Srbije i koliko je danas teško da se radi pod svim ovim pritiscima različite vrste iz regiona i sveta koji se vrše na našu zemlju, ali i u samoj zemlji. I ja sam u skladu sa tim, ali imajući u vidu sve ono što se dešavalo u poslednje vreme, govorio jasno i nedvosmisleno i rekao sam članovima predsjedništva, što su svi članovi predsjedništva prihvatili, da pozicija Srpske napredne stranke mora da bude najodgovornija, najozbiljnija i da mi ne smemo da uđemo u taj žrvanj ludila i nasilja u koje nas uvode pojedini lideri bivšeg režima, od pre nekoliko dana izvanično predvođeni fašističkim liderom Boškom Obradovićem. Mi kao stranka ne smemo da prihvatimo taj način komunikacije, jer nasilje je nešto što vas vuče da uđete u spiralu nasilja, da odgovorite na isti način. I ja sam tražio od članova Srpske napredne stranke i od svih državnih organa da u tome ne učestvuju. I ja znam koliko se ljudi danas sekira i nervira u Srbiji zbog nasilja koje su provodili i na RTS-u i ispred predsjedništva. Da vas podsjetim, taj skup niko nije ni prijavio. Sve što su radili bilo apsolutno protivzakonito. Neću da pričam o upadima na RTS, pokušajima
da se, kako kažu, pokazuju mišići, jer kažu sloboda se osvaja mišićima. Ne, sloboda se osvaja pameću, radom, marljivošću, a to se proverava na izborima. To je jedino mesto gde možete da radite. A ne možete to na nekom drugom mestu da radite. Ali je svakako naša želja i naša namera da kroz kampanju Budućnost Srbije pokažemo šta smo uradili u svakom okrugu, na svakom mestu, to je demokratija. Oni imaju svoje skupove koji nisu demokratski, već nasilnički. I to ne zahvaljujući običnim ljudima kod kojih vidite ne samo zazor, već i neku vrstu straha da ih teraju u nešto što je protivzakonito. Ja molim ljude samo koji misle drugačije, koji o svemu misle mnogo drugačije od nas, samo da ne učestvuju u nasilju. To je moja jedina molba za ljude. Govorite šta hoćete o nama, činite šta hoćete, samo nemojte da učestvujete u nasilju. Nemojte da radite protivzakonite stvari. Zato što lideri koji vam govore, bilo da je reč o fašisti Obradoviću ili tajkunima Đilasu i Jeremiću, oni vode računa o sebi. A vas će, poštovani građani, da uvuku u probleme. Jer državu nećete osvojiti tako što ćete da unesete tester u RTS. To možete samo na glasačkom listiću za okruživanjem i nigde više i nikako drugačije. Ja molim ljude samo da na to obrate pažnju. A sve smo dozvolili. Sve smo dozvolili i protivzakonito što su radili. I kada ne prijavljuju šetnje, i kada ne prijavljuju skupove, i sve drugo, sve smo dozvolili. Jedino što nismo mogli da dozvolimo, to je prebijanje ljudi i nasilje. Oni svakoga dana nude. I upravo zato naša ponuda građanima Srbije mora da bude drugačija. Ponuda Srpske napredne stranke narodu i građanima Srbije mora da bude plan i program. Šta je to što ćemo još da menjamo? Šta je to koliko ćemo više novca da uložimo u sferi kulture? Odakle ćemo taj novac da nabavimo? Kako ćemo da olakšamo privatnim preduzetnicima posao sa smanjivanjem radnih poreza? Dakle, kako ćemo i na koji način dodatno da pomognemo poljoprivrednicima? Ja sam spreman da još jedan put pogledamo svi zajedno i zamolio sam za to i Janu i Jorgovanku, da pogledamo još jednom postoji li bilo kakva mogućnost da nešto pomognemo ljudima koje su vlast Đilasa i Jeremića i ostalih opljačkali zbog uzimanja kredita u švajcarskim francima. Dakle, oni su ih opljačkali, a danas ih pozivaju da se pljačkašima pridruže. Zamislite, vi uđete u nečiju kuću, otvorite mu sef, uzmete mu pare iz tog sefa, a onda pozovete tog istog čoveka, e ajde sad idemo pred policijsku stanicu da protestujemo zbog toga što je tebe neko opljačkao. E to vam je slučaj sa švajcarskim francima. Ali ti ljudi su pristojni, ti ljudi su razumni i želimo da razgovaramo, da probamo nešto olakšavajuće da pronađemo, da vidimo, a da ne ugrozimo celokupan bankarski sistem, budžet Srbije i sve ostale građane i njihova primanja. Dakle. I mislim da je to važna poruka. Zašto sam ovo rekao? Mi smo spremni da gledamo kako i na koji način da rešavamo probleme građana. Ali danas sam dobio jednoglasnu podršku predsedništva za odluku da sa fašistom Obradovićem i njegovim tajkunskim pomagačima Đilasom i Jeremićem ne razgovaram. Da ne razgovaram ne zato što se plašim razgovora, već zato što nema razgovora sa onima koji najavljuju da će nekoga da blokiraju, da zaustave i tako dalje. I to je kod nas ljudi postalo normalno. Oni su nas doveli dotle svojim nasilničkim ponašanjem. Kada nokautirate Gocu Uzelac i Maru Dragović i čitav jedan deo političkog spektra ćuti na to, onda se samo postavlja pitanje, a šta je sledeće? A šta je sledeće? Sad su došli na ideju, kažu, ej, pa blokirat ćemo Gorana Vesića, nećemo mu dati da izađe iz kuće ili iz kancelarije ili negde. Kažite mi, gde je to neko radio u svetu? Pa ja da vam kažem, to nisu radili ni SA odredi u Hitlerovo vreme. To je najgori fašistički teror koji može da postoji. Ko ste vi da zabranjujete nekome se kreće? Ko ste vi da zabranjujete nekome da uđe ili da izađe iz kuće? Da uđe ili izađe iz posla? Ko ste bre vi? Pa to je samo fašistički Jobik pokušao u Mađarskoj. Takođe fašistička stranka. U jednom trenutku su imali takvu ideju i posle tri dana su odustali. Ko je to radio još negde u svetu? Jeste čuli nekada neko to napravi? Jeste čuli, čuli ste za brojne i razne fašističke režime da se to negde dogodilo? Zamislite, vi ćete nekoga da blokirate, da mu ne date da uđe ili da izađe negde. Ko si ti?
Ko si ti da nekome daš ili ne daš gde će da izađe? Ko si ti da upadaš u neke institucije i da nekome govori šta će i kako će da radi? Kao šta to? Jesu svi poludeli ili se ne znam šta dogodilo ili se svi plaše pa ne smiju to da kažu? Mi fašizam u Srbiji nećemo da dozvolimo. To nikada nije bilo u ovoj zemlji. Kada smo protestovali protiv Borisa Tadića, Toma je bio u bolnici, vodio sam te demonstracije, mi nismo preskočili ogradu. Jer sramota je da to uradite. Sramota je da se ponašate protivzakonito. Sramota je da ugrozite poredak ustavni. Sramota je da radite protiv svoje zemlje. Onom od kada je Tadić bežao kroz te prolaze koje reklamira. A nije bilo potrebe jer mi ogradu nismo prešli. I kad su neki provalili tu ogradu, ja sam ih vraćao nazad. Ne želeći da se približimo zgradi predsjedništva. I kao, mi ćemo sad da opkolimo, pa ti ne damo da ideš. Gde to ima? Koje to zemlje ima? Ko je to radio ikada? E neće građani Srbije te fašističke metode. Njima, mi smo mirom, na najpristojniji, na najprisebniji mogući način odgovarali na sve te provokacije. Zašto oni to rade i zašto im se žuri? Pa znaju oni da nikada neće imati narodnu podršku. Znaju da ih narod neće. Žuri im se. Žuri im se zbog trojice tajkuna čiji su interesi ugroženi, velikih, najvećih u našoj zemlji. Žuri im se i zbog presuda i optužnice i mnogih drugih stvari. Žuri im se i zbog novca, jer vide da u državnoj kasi ima ponovo novca. Oni bi želeli da opljačkaju državnu kasu što brže, to bolje. I zato ne biraju više sredstva. I više nije važno šta ćete da uradite protiv države Srbije. E ljudi, oni su danas na patrijarha srpskog skočili kao da ne znam šta rekao. Jer kada crkveni velikodostojnici drže opelo meni i ne znam kome i kada me proklinju svakoga dana, onda su oni dobri. A kada im patrijarh na očinski način samo kaže da nešto nije u redu u toj politici, jer se ne izborima osvaja vlast, a ne nasiljem i da time neće ništa dobiti, pa ti si izdajnik, ti si ovakav, pogledaj kakvu makinu voziš, što kaže onaj što je hteo da siluje Anu i tako dalje, kako mu veše ime, Veselinović. Ali zato nikada nije pogledao makinu svoga šefa Dragana Đilasa. A takvih makina može da kupi od 100.000, 10 je u milion, pa puta 500, izračunajte, 5.000 takvih makina samo na onome što je oteo od građana Srbije ima Dragan Đilas. Ali to mu ne smeta. To im ne smeta. Sve što su oni oteli, to je u redu. Ali ako neko misli drugačije od njih, pa makar to bio i patrijarh, tim gore po patrijarha i po istinu. I teraju sve da budu u strahu. I to je jedna od stvari koje sam video kod mnogih ljudi, da se povlače pred nasiljem, jer ljudi čekaju da država reaguje. I naša je stvar koju želim da vam kažem, to je da će država da reaguje i neće dozvoliti takvo nasilje. I to da će da zaustavljaju saobraćajnice, neće. Taman onoliko koliko bude trebalo da ih policija pohapsi, toliko će da zaustave saobraćajnicu. Odmah da vam kažem. Taman toliko vremena. To nasilje i maltretiranje svih drugih ljudi neće biti dopušteno. Upad u institucije, bilo gde, bilo šta, neće biti dozvoljeno. Možete vidovdanske sabore da organizujete kako hoćete. Spavajte na otvorenom, radite šta god hoćete, sve možete. Ali da vršite nasilje na drugim ljudima, to ne možete. Mi ćemo našu kampanju da nastavimo. Ove nedelje smo u Srednjebanatskom okrugu i Zrenjaninu. Sledeće nedelje smo u Braničevskom okrugu i Požarevcu. Iza toga Novi Sad, mislim da je to i Južnobački okrug 12. april, je li tako? A onda dolazimo u Beograd. Dolazimo u Beograd kad? 19. aprila je Beograd. Ja verujem da će to biti najveći skup pristojne Srbije u istoriji njenoj. Pa vidjet ćemo. Ja mislim da je to, oni nama govore da se spremimo za nasilje i da čekam nasilje 13. A mi samo kažemo, mi nećemo nasilje, samo ćemo doći da govorimo o našem programu i o našim idejama 19. I ljudi će moći da vide kako izgleda 10 i 15.000 ljudi, a kako izgleda stotine hiljada ljudi. Jer pristojna Srbija više neće da ćuti. Pristojna Srbija
hoće normalan život. Pozvaćemo ljude i na taj skup da dođu sa svojim decom, od onih u kolicima do starih roditelja, da svi dođu, jer kod nas nasilja neće biti. Mi u institucije da upadamo nećemo. Samo ćemo da izložimo plan i strategiju za budućnost Srbije i verujem da će ljudi u Srbiji želeti da daju svoj doprinos napretku normalne Srbije u borbi protiv fašizma koji preti, oličen pre svega u lideru Obradoviću, koji preti maltretiranjem ljudi, zauzimanjem institucije i svega drugog. A onda idem u Čačak i Moravički okrug. Pošto su mi posle Beograda, da. Pošto su mi najavili da valjda ne smem da dođem. A ja računam da narod me tamo posebno sa velikom željom očekuje, jer taj Vučić im je doneo jedinu fabriku, taj Čačak, Forverk. Nije im doneo ni Velje Ilić, a ni ovaj fašistički lider Obradović. Niko od njih. Ja nemam nikakav strah, kao što znate, kao što sam ih čekao na svom radnom mestu ovamo, tako će moje radno mesto da budu i Ivanjica, i Lučani, i Gornji Milanovac, i Čačak u danima kada budemo obilazili taj okrug. I ići ćemo posle toga u još 4 preostala okruga ili 5 koje nismo obišli, da svuda ljudima predstavimo svoj program. Što se tiče odluke o izborima, mi smo danas razgovarali o svemu tome, ovo sam sve morao da ispričam, da biste razumeli sa kakvom smo se sveukupnom situacijom suočavali i kakvu smo odluke morali da donesemo. Mi danas nismo doneli konačnu odluku, ali smo bliže raspisivanju izbora vanrednih parlamentarnih nego što smo to bili ranije. Naime, predsjedništvo se jednoglasno, odnosno sa jednim uzdržanim glasom, to je bio moj glas, izjasnilo za održavanje vanrednih parlamentarnih izbora, a onda bi lokalni izbori bili 3. maja, ako se ne varam, je li Đurđević tu? 3. maja sledeće godine, dakle, bila bi velika pauza opet od 10-11 meseci, što bi negde bilo i prirodno da ljudima na lokalu damo priliku da glasaju po svojoj volji, jer oni znaju ko je na lokalu dobar, bez obzira na stranačku pripadnost. Bilo bi čak i dobro iz tog ugla da ti izbori budu razdvojeni, bez obzira što bismo mi time na pojedinim mestima zbog lošeg rada naših ljudi izgubili vlast u pojedinim lokalnim samoupravama. Dakle, predsjedništvo uz moj uzdržan glas se jednoglasno izjasnilo o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora. O tome smo upoznali i predsjednicu vlade. Ne samo upoznali, već je bila prisutna tokom naše diskusije i razgovora. A ja sam molio i dobio sam određeno kratko vreme, jer sam želeo i zbog naše borbe za određene investicije i zbog još vremena koje želim da pružim u nadi da će neko želiti da razgovara sa nama iz Prištine, jer sam se rukovodio državnim razlozima. I onda smo se dogovorili, nisu hteli da glasaju protiv mene, već smo se dogovorili da u veoma kratkom roku obrazložim i kažem šta je to što možemo da uradimo i po pitanju našeg evropskog puta i po pitanju Kosova i po pitanju velikih i značajnih investicija. Ali u svakom slučaju danas smo mnogo bliže odluci o izborima nego što smo bili ranije, da ne bi bilo nefer i da nekoga ne iznenadimo sa takvom odlukom, pošto mi se čini da neki ljudi samo o tome razmišljaju, jedni plašeći se izbornih rezultata računajući da će nasiljem nešto da postignu, a drugi iz ko zna kog razloga. U svakom slučaju, pred nama jedan dobar period predstavljanja i rezultata svega što smo napravili i kritike onoga što nije dobro urađeno, ali bih rekao i predstavljanja planova za budućnost, pa neka narod i građani Srbije izaberu šta žele i koga žele. I danas sam u jednom autorskom tekstu rekao, neki uskoro da se spreme za istinu koja će biti politički veoma bolna za njih.
Dakle, ne u fizičkom smislu, jer mi nismo siledžije kao oni, ne tučemo novinare, ne upadamo po institucijama, već u političkom smislu. Što znači da ćete moći da vidite kako izgledaju demokratski skupovi, a moći ćete i sa kakvom brojnošću, a moći ćete takođe da vidite i kako izgleda kada se broje glasački listići, a mi smo spremni ne samo da imate više ljudi na svakom biračkom mestu od nas, mi smo spremni da im ponudimo, kao što imaju jedinstven birački spisak, sve primedbe da im uvažimo. Sve koga hoće da izbaci i da ubaci na birački spisak, sve može. Sve može. Da ne bi pričali gluposti o tome da je glasao neko od 150 godina, pa se pitam kako je došao taj od 150 godina, a da ga njihovi kontrolori ne vide da ima 150 godina i da je živ. Kao što su pričali. Ali šta ćete, to su vam priče za malu decu. Srbija pristojnih ljudi će da pobedi, sačuvat ćemo i stabilnost i unutrašnji mir i pokazati još veću snagu naše zemlje. Zato nam je potrebna podrška građana i ljudi, i zato pozivamo ljude i na ove skupove koje organizujemo u okviru kampanje Budućnost Srbije, a posebno ćemo ih pozivati za Novi Sad i Beograd i očekujem da to budu neki od najvećih skupova, baš kao što je bio sinoć onaj u Nišu, doduše zbog drugačijih prilika i zbog drugačijih okolnosti. Izvolite ako imate neko pitanje. Ja sam dovežen na ovo što ste malo prepričali. Boško Obradović je jutro se najavio radikalizaciju protesta, da planiraju da dođe kod nas na televiziju Pink, to već nedeljama govore, da planiraju, eto, pomenuli ste malo pre da zarobe kancelariju Gorana Besića, ali napade na RTS. Šta oni zapravo po vama žele? Da li su to izbori i kada ćete vi doneti tu konačnu? Oni žele, odluku će doneti veoma brzo, ali oni šta oni rade u stvari? Oni svakoga dana pojačavaju svoju retoriku. I kad krenete u proteste sa vešalima, kad nastavite proteste sa testerama, posle toga nema nazad. Mnogo pristojnih ljudi koji su šetali ne žele ljudi to da rade. Ne zato što mene iznenada vole, ne vole me. Neki me mrze, neki preziru, neki šta god hoćete. Ali neće sa nasilnicima. Neće sa siledžijima. Neće sa testerašima. Neće sa onima koji tuku žene. Jednostavno neće sa njima. I u takvim uslovima oni svakoga dana čine to sve normalno. To danas, sutra kada unesu tester u Pink ili negde, no to smo već navikli, ništa novo. To postoji uobičajeno. Ja vas pitam, ljudi, kažete mi u kojoj zemlji je to neko blokirao nekog čoveka i kaže ti sad nećeš da izađeš iz svoje kuće. Da ste vi ljudi pri čistoj svesti? Ste vi normalni? I nije meni problem za to što trebaju da rešavaju čike u belom, dakle, nadležni zdravstveni organi i institucije. Ali je problem kada to nasilje ugrožava živote drugih ljudi. To je užasan problem. Ja se postoju pitanje, čekajte, pa oni zastrašuju sve ljude. Sad niko ne sme da im se suprotstavi sledeći, jer će mu reći kao i Vesiću, mi ćemo da te stanemo ispred kuće i nećemo da te pustimo. I sad valjda ne sme niko ništa da im kaže. A ja smem, nemojte pustiti Vesića, mene blokirajte. Mene blokirajte kao što ste radili u nedelju, pa ste brzo pobegli. Ali oni dalje ponavljaju da nikakvog nasilja nije bilo sa druge strane. Organizujete skup koji je neprijavljen. Probijate ogradu koju je policija postavila na mesto na kojem svakako ne smete da budete. Pravite živi zid u kojem kažete mi smo te blokirali i sad ne možeš da mrdneš odatle. Vi da mi zabranjujete slobodu kretanja ili bilo kojem drugom građaninu, u skladu sa kojim je to zakonom, Bojane? U skladu sa kojim ustavom? To je jedna od stvari koje stoji u našem ustavu. Ko se ti da braniš drugim ljudima da se kreću? Ko ste vi da to radite? Šta ste vi? Pa da ste vlast najveća na svetu, to ne sme da vam padne na pamet da pomislite da uradite. Kad smo mi to nekome uradili? Dakle, njihova namera je da svojom patološkom i fašističkom retorikom, posebno od strane Obradovića, dakle, naviknu ljude na to, da to postanu uobičajene stvari. Ja sa tim neću da se pomirim nikada. I neću to da dozvolim dok sam na ovom mestu. Ako ljudi hoće te, koji će na silu stvari da rade, zato što znaju da nemaju većinu, nego po prvi put beleže pad u Beogradu, zato što Beograđani neće nasilje. Ima ih jedan deo,
pošto se hvalili brojevima od sinoć, pa da, bilo ih je 1579, kasnije ih je bilo 938 u šetnji do vlade. Dakle, nema tu filozofije. Nema tu filozofije. Pokažite da nije. Pokazali su sliku neki od njihovih lideri, gledajte, desetine hiljada, evo, prebrojali smo baš tu sliku. Imamo poseban i softver i prebrojali ljude baš sa te slike sa koje nam prete. 3594. Jesam tačan broj rekao? 3594 sa njihove najmoćnije slike. Zato što neko nije lenj da prebroji ljude. A ne da mi, joj, kako ovo puno izgleda, pa sad ne znam šta. Tako da, kako bih vam rekao, taj broj se smanjuje ljudi, ne zato što ljudi više vole vlast, ti ljudi, ne. Zato što neće nasilje. Neće ljudi nasilje, neće ljudi siledžije. I nije samo to pitanje što se smanjuje, neće ljudi da odgovaraju za to. Pa oni su na kraju, kažu, mi smo u defanzivi, povlačimo se jer smo nadležni organi pustili ove mlade ljude. Pa to su nas oni molili. I tajkun Đilas i svi drugi. Molili su me, Vučiću, daj, abolira ih, uradi ovo, a ja nisam to mogao da radim, jer oni nisu bili u krivičnom postupku. Uopšte. Već samo u prekršajnom postupku. A onda onim jadnim istupima svih mogućih koji ne smiju da kažu zašto je neko osuđen i ne smiju da kažu narodu da je neko osuđen zato što je šutirao policajca. Nego divni mladi ljudi koji su učestvovali u incidentu, poznatom incidentu na uglu kralja Milana i kneza Miloša. A šta vam je, ljudi? Ovoj zemlji poslao normalno da šutirate policajce, da bijete ljude, da blokirate ljude, da im zabranjujete da izađu na ulicu. Šta ste vi, ko ste vi? Pa to nisu radile SA jedinice, ljudi. 30. godina prošlog veka. To nikad niko nije radio. To nikad nikom normalnom na pamet ne bi palo. To pristojan čovjek ne bi nikada ni razmatrao. Pa šta god da mi se... Ja sam zato rekao, Bojane, a šta imate kao rešenje? Šta imate kao rešenje? Dakle, saslušajte, rešenje je, dakle, nasilni upadi, trebalo da mene dovedu do toga da kažem, evo, podnosim ostavku, vi vladajte. Nisam neko ko se naročito plaši njihovog nasilja, posebno što znam kakve su kukavice. Govorim o liderima. Odlično ih poznajem. I šta ćemo onda? Šta ćemo onda? Da razbijate prozore? Da spaljujete vrata? Šta ćete posle toga? Imaju dve opcije. Ili da idu na izbore da dođu na vlast, ili da me ubiju. Treća opcija ne postoji uopšte. Ne postoji ni jedna. Evo, ja vas pitam, kažite mi koja je ta treća opcija. Ne postoji treća opcija. Sve drugo što rade je bezvezni posao koji će samo u probleme da uvuku sve druge ljude. Ne postoji treća opcija. Evo, kažite mi svi vi, sve političke analitičare, teoretičare mi dovedite, evo, ja neću da im prihvatim ni jedan od njihovih zahteva, ni jedan od zahteva fašiste Obradovića i od ove dvojice tajkuna, Đilasa i Jeremića, dakle, ni jedan od tih zahteva neće biti. Vi mi kažete šta je to što oni mogu da urade. Ostavim samo ova druga opcija. Treća opcija nema. Jeste zato dolazili u predsjedništvo? To ste hteli? Da neko drugi provali unutra pa da me ubiju? Pa što to ne kažete javno? Pa zašto vi dobro znate da ne postoji treće rešenje? Ne postoji ništa drugo. Nema treće varijante. Mi ljudi smo sinoć dobili najnovije terensko istraživanje i dva telefonska. To je toliko naglašena manjina. Će ljudi koji imaju pet puta manje glasova od nekoga da budu vlast u zemlji, na silu. Gde to ima, ljudi? Pa tamo ja sam poštovao, podsjetit ću vas, kad sam izgubio od Bogdanovića za 0,3% glasova. Ja sam u 10 sati uveče čestitao Bogdanoviću i poželao mu da upravlja Beogradom na najbolji način. Tako rade gospoda. Za 0,3%. Bilo je 226.000 prema 222.000 glasova. Za 0,3%. Oni ljudi nisu u stanju da prihvate poraz, nisu u stanju da razumeju da ih ljudi neće. Nego sad ćemo mi to na silu, jer mi imamo mišiće, ti imaš mišiće. Ti, fašisto, imaš mišiće. Mnogo si jak. I ovi tvoji tajkuni, imate mišiće, ali za pare. I mnogo im bolje ide brojanje para nego brojanje ljudi.
To s brojanjem ljudi im ne ide nikako. Ali imaju, to su dve obrnute operacije. Kad broje ljude na svojim protestima, onda to uvećavaju puta 10. A kad kradu pare, to uvek smanje za po 10 puta. Ali su i to izgleda napravili komplementarnim. Ovo 10 puta više prikazuju, a ovo 10 puta manje od onoga što su stvarno krali i otimali od našeg naroda. Izvolite, ko imate. Ovo se je A 14. će da bude šta? Evo, to je moje pitanje za vas. To sad treba svi da se tresu od straha. Jao, idemo i šta ćete? Da spaljujete skupštinu? Da spaljujete RTS? Da spaljujete predsjedništvo? Pa nema ništa od toga. Sve ste to već radili. I to ste sad radili. I šta s tim? I svako ko bude učestvovao u protivzakonitim aktivnostima biće uhapšen. I šta s tim? Ništa. Ja vam lepo kažem, postoji samo jedna mogućnost na takav način, bez izbora. To je da me ubijete. I to je ostavka. Ne postoji ni jedno. Pa ja sam analizirao sve. Ja sam ozbiljan čovjek. Ja vam kažem, oni nemaju treću opciju. To su jedine dve opcije. Nemoj da lažete ljude da postoji za vas treća opcija. Nema. Jedna je da idete na izbore da osvojite vlast. To nećete, jer znate da vas narod neće. Jezivo je koliko ih narod neće. Neću ni da im govorim da im ne bih pomagao za budućnost. Prosto ljudi ih neće. A druga je opcija, lepo, spakujete se, ubijate me i rešite problem. Ali nema treće, ne postoji treće. Evo ja vas pitam sve vreme, kažite mi šta je treća opcija. Kažite mi treća opcija koja njima može da donese zakonit rezultat. Pokažite mi to. Šta? Znači da njima odlaganje izbora samo smanjuje broj glasača. Neću ja da ulazim u to, to je pitanje političkih taktika i svega drugog. Izvolite. Kako komentarišete to što je Haradinaj smenio Vesna Mikić iz Srpske liste zato što je napisala da je NATO od 1999. izvršio agresiju, izvršio genocid na Kosovo? Dobro, on to koristi kao priliku da se dodvori svojim američkim gazdama i šta ćete? On ne samo prezire, već i mrzi i Srbe i Srpsku listu, on voli ove svoje privatne Srbe koje može da angažuje kao svoje telohranitelje, dakle, ove koji učestvuju 5 miliona i podržavaju ih. Ima ih 5 ukupno u Gračanici, je jednog od tih 5, ali ne od 5 miliona, nego jednog od tih 5 je uveo vlast, odnosno njegovu ženu, tamo za ministra postavio, tako da, šta ste drugo očekivali od Haradine? Nisam imao iznenađen time. Filip, ajte. Predsjedniče, koliko je realno da izbori budu održani ipak na jesen? Pitam vas to zato što sve i da budu sutra. Na jesen izbori neće biti. Dakle, ili će biti izbori u junu, ili će biti na proleće sljedeće godine. Ok, i druga... Ako me pitate šta je bliže, čuli ste šta je odluka predsjedništva. Jasno. Pomenuli ste u svom obraćanju i investicije. Jednu takvu očekujemo početkom aprila. U pitanju Volkswagen, bili ste prošli na u Nemačkoj sa svojim saradnicima. Pretpostavljam da ste svaki dan na vezi, pod znacima navoda, sa njima. Ako me pitate, to su stvari koje su od životnog značaja za nas. Od najvećeg životnog značaja za nas. A da li ćemo uspjeti, ja ne mogu da govorim i ni reč više ne mogu da kažem. Mi smo u krugu 5 zemalja, mislim da ćemo biti u krugu 3 zemlje, to je sve što mogu da kažem. Imam. Pa ja nisam siguran da li će biti u aprilu ili maju, ali ja mislim da ono što osjećam, ne mogu i ne smijem da govorim. Znači, to je sve što mogu da kažem. Izvolite, Marija. Nezavisno Kosova, kako oni kažu, na to mislite? Pa, ja ne mogu da se mešam u crkvene stvari i ne želim to i trudim se da im ne odgovaram. I kada me proklinju i kada govore sve te stvari, zamislite da sam se ja sastao negde na takvom mestu, ali im ja to ne zameram, jer oni su negde morali da se sastanu sa njima, jedino je trebalo da obaveste javnost, ništa više. Morali se sastanu sa njima da bi mogli da se kreću po cijeloj teritoriji Kosova, oni njima rade u teškim uslovima,
a sa ovom odlukom nisam upoznat, žao mi je zbog toga i ne razumem je, da budem iskren. Ne razumem je, a da sam Srbi, ne bih im sa Kosova i Metohije, ne bih im posebno zamerio ovo. Ovako je mene lakše da im možda manje zameram ili nešto drugo, ili možda više, ali da sam Srbin sa Kosova i Metohijim, taj susret ne bih zamerio. Jedino ne razumem što to nisu objavili na sva zvona. Sve ostalo je tu, ok, ljudi moraju da prolaze, moraju da dođu do najudaljenijih mesta u teškim uslovima i okolnostima, da sa našim narodom ili onim što je ostalo naših ljudi radi i žive, tako da ne bih im zamerao ništa suštinski po tom pitanju. Ali mi je žao ako vam ne daju da radite svoj posao, prosto to je. Ali i za to, i za sve drugo, čime neko protiv nas, reći će kako su to divni i dobri ljudi. A patrijarh, ma strašno kakav je to zli čovjek samo zato što je pozvao na poštovanje zakona i na poštovanje nečega što je potpuno uobičajeno i normalno. I to mu govore o bogatstvu, počeli da mu pričaju najgori tajkuni i ljudi koji su razorili i opljačkali našu zemlju. Tako da, i ono što je važno, što nisam rekao, mi ćemo ovlašćeno samo od strane predsjedništva da krenemo razgovore sa našim koalicionim partnerima i oko datuma za održavanje izbora, dakle, ali i oko toga kako i na koji način da pripremimo planove i realizujemo planove u budućnosti Srbije. I još jedan put samo da kažem da smo valjda 30. ja mislim, ili 31. u Zrenjaninu, 30. u Zrenjaninu, ne zbog skupova, već zbog toga što postavljamo kamen temelja za Linglong fabriku. I to menja srednji Banat ceo, ne samo Zrenjanin, već i Žitište, i Sečanj, i Crnju, i Novi Bečej. Nisam gore ne preskočio ništa. Dakle, to menja celu sliku Banata. To je milijardu gotovo investicija, to je nešto novo za Zrenjanin i nešto novo za Banat posle godine i decenija propadanja. Onda i u Pančevu se otvara uskoro CT fabrika, mislim, krajem aprila. Dve velike, velike stvari za naš Banat, koji je mnogo, mnogo osiromašio u prethodnom periodu. Hvala još jedan put i hoću se zahvalim pristojnim ljudima u Srbiji, bez obzira kako politički razmišljaju, i da ih pozovem da se aktivno uključe u borbu za očuvanje pristojne, normalne i moderne Srbije. Hvala vam još jednom.